svi narodi da se skupe, da ponesu blaga svoja i sva blaga da prebroje, pretegla bi blaga moja. Poklon dobih po rođenju, Srbija me iznedrila, Srpkinja me ruža moja, ko provenče tad rodila. Pa krštenja svetu tajnu primih brzo posle toga, koji svi što pripadaju stadu višnjeg milog Boga. Dobih ime Aleksandra, kum tad reče jaka budi, ime tvoje kumče znači zaštitnica svijeh ljudi. Uz gusle sam javorove sa ponosom odrastala, u prkosnu devojku sam slušajući njih stasala. Istoriju našu slavnu učila sam iz osmerca, ne iz onih silnih knjiga kao što su druga deca. Otac mi je jednom rekao, istorija je skrivana, rukom što je vlast uzela, netačno je napisana. Ma šta drugi da govore, ti znaj ono tačno što je, šta god da ti drugi kažu, ne daj ćero što je tvoje. Čuvam ono što mi osta, ponosim se rode sa tim, u amanet ostavljenu reč ja svaku dobro pamtim. S 30 prsta krstim rode, pišem krasnom ćirilicom, Srbadiji pesme pevam i nazdravljam šljivovicom. Kad jeleče ja obučem i začešljam dugu kosu, srce srpsko zaigra mi, nema kraja mom ponosu. Iz grla se otmu pesme koju duši srpskoj gode, bogatiji niko nije, pozdravljam te srpski rode.